Zvezda na 24 sata. Mišljenje o Luni Đugani i da li si u kontaktu sa njom, s obzirom na to da si bio u dobrim odnosima sa Gagijem, ako se ne varam. Tako je, pa pričao sam to pre par dana u emisiji, Narod pita. Sa Lunom sam od početka imao taj neki zaštitnički odnos. Poznavajući njenog oca Gagija s kojim sam nastupao više puta i mogu reći da smo prijatelji, ne drugari, nego prijatelji. Isto tako moram da kažem da sam je branio tamo, iako taj njen odnos sa Slobom koji ona imala nije bio normalan, iako taj odnos koji ona imala sa njim i gradila unutra je bio daleko od svega što je normalno danas. Što se možda to i dešava napolju, ali pred kamerama to ne može da bude tako. Ja sam je branio i u nekim situacijama i kad je bila kriva i kad sam znao da je kriva, ja sam pokušavao da bar prećutim, ne da je napadam, ne da je osuđujem bilo šta, nego bar da prećutim. U situacijama kad sam mislio da je u pravu, ja sam branio. Bili smo cool, čak par puta je posle žurki, kad ona popije i kad to sve doživi neku višu instancu. Ja sam noći provodio sa njom u pubu, na fotelji sam spavao pored nje, bio sam tu za nju i ne kajem se uopšte ni 1% zbog toga što sam bio tu. Svakome bi pomogao i uvek bi bio u svakoga kome je teško, pogotovo ženskim osobama. Ali mi je mnogo krivo to što od kad sam izašao nikome od njih nije pozvao. Ni moj prijatelj Gagi, ni moja drugarica Luna. Tako da čuli smo se, pozvala me na otvaranje butika njenog. Stvarno nisam mogao zbog obaveza da prisustujem. Ali i nakon tog pozivanja niti smo se čuli, niti mi se javila, niti mi se Gagi javio. Tako da mogu reći da mi je to malo krivo i da nisam to očekivao od njih. Ali ja im želim sve najbolje i ako oni misle da je tako dobro, da se ne čude posle zašto nemaju prijatelje i zašto nemaju podršku. Zvezda na 24 sata.